Pošto je tema Nada, Vera i Ljubav, stavili smo ovaj čili E, pa dobro. Uključeno li tamo mikrofon sve? Ne. Znaš li odakle si, sine? Pogledaj planine sive, Srbijom je cveće procvalo, Šumadijom sunce zasjalo. Svetovi kao od vina, pevaju pesmu davnina, odjekuje kao nekada, kraj Drine sa cvetnih livada. Slavno vreme.